Tako će se sada sa vama. Našao sam najteže zagonetke i tačan odgovor je jedan poen. Krećemo od lakog. Ovo je sen kod životinje. I ovo par sekundi da pogledimo šta je. Meni iskreno ovo izgleda kao medved. Šta vi kažete, ljudi? Oh my god, čekaj. Imamo još samo 2 sekunde. Ja ću reći medved 100%. Nema šta drugo da bude. I momenat. Panda! Kako je ovo bila panda, brate? Da, medved nema takve uši. Imamo par sekundi da skontamo kako je ovaj trik uređen. Ja mislim da znam. Video sam na TikToku ovu foru. Staviš viljušku iza jabuke koju zakačiš ovde. I onda izgleda kao da ti držiš jabuku u stvari viljuška. To je 100% način. Molim te, želim poen. Please da se tako radi ovaj trik. I još jedan sekund, to je to. Da vidimo kako se radi. Zapravo je istina... Ne, ja opet nisam dobio poen. Ima nevidljive žice koje drži ovako ovde. To u stvari nije žica, već konac. I jednostavno na taj način drži jabuku. Aaaa, jel moguće, još nisam dobio poen. Vi računite vaše poene. I na kraju, ako me pobedite, stavit ću vam srce na komentaru. Pogodi jezik, imamo 10 sekundi. Ovo je kineski. Ja ću reći kineski 100%. Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu. Ne, zapravo ne mora da znači. Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu. Sonotano shimajima wa それらにより結ばれています Japanese? Japanski! Ne! Brate, ja nisam dobio ni jedan poen još uvek. Mora da pogodim. Opalio skožemo se sa šarunigis. Ovo španski. Ja mislim da je ovo španski. Agapuše, je to nagapuša. Greek! Grečki! Okej, ja odustajem od života. Nemam ni jedan poen još uvek. Ovo nije okej. Ko je brži? Usain Bolt, Noj, Gepard, Tigar, Konj trkač ili Lav? Šta vi kažete? Imamo par sekundi da saznamo ovo. Ja iskreno mislim da je ovde najbrži... Ne znam iskreno. Znači moram da dobijem poen, još uvek nisam dobio, jel moguće, ovo je preteško. Ja ću iskreno reći da je Gepard najbrži. Nekako koliko ja znam, on je jedan od najbržih životinja, tako da please Gepard, imamo 2 sekunde, ajde, to! Moram da ih pobedi sve, yes! To, konačno sam dobio poen. Usain Bolt je bukvalo na kraju, 8 sekundi mu je trebalo za 100 metara. Mislim, to nije uopšte malo, čisto da znate. Da li će ovo biti plava ili ljubiča, sa što vi kažete? Ja ću reći plava ili plava. Ajde, please uništi. Yes, tu je to još jedan poen za mene. Okej, za sad imam 2 poena, ljudi, ne znam za vas. Ali ajde vidimo šta je sledeće. Da li je ovo pink ili naranđasta? Naranđasta? Molim te, ne! Jel moguće, ovdje nisam dobio poen. Ima još jedna, please, hoću ovo da pobedim. Zeleno ili crveno? Ja ću reći crveno. Mora da bude crveno. Ja ne mogu da verujem. Još uvijek imamo ovoliko poena. Sljedeće pitanje je, da li je nezdravo da puckate prste ovako? Šta vi kažete? Da li to možete šteti? To je sada pitanje. Ja mislim da sam negde čuo da to uopšte nije štetno. Tako da, please da bude tako. Znači, o, jes, to je to. Ako ste rekli da nije štetno, to je tačan odgovor. Koji je po logo je pravi? Ovdje imamo sekunde, tako da, please. Ja iskreno mislim da je desni. Da, 100%. O, ne sad da gledam. Kradao sam da pogledam. Ali ja mislim da je desni. Sigurno nije ka vamo. Ajde, please, da bude to. Imate još par sekundi da pogledate, ali ja mislim da znam da je desni 100%. I istina je da je desni. To je to, to mi reci. Svako ko sad ostavi like, dobio još jedan poen. Evo, pogledajte. Bam, ostavio sam like i dobio sam poen iste sekunde. Šta vi kažete, da li je ovo nacrtano ili pravo? Ako kažete tačan odgovor, dobijete poen, logično. Ja iskreno nemam pojma što ovo treba da bude. Zbog senki mi nekako deluje da je previše fake, tako da ću reći nacrtano. I sad kad baci, to je to nacrtano. Vidite da je bukvalo samo na papiru nacrtano. A jaj, koliko dobro izgleda. Još jedan poen za Dexa. Koji crni kružić je veći, levi ili desni? Ovo je inače trik za oči. Deluje nam kao da je desni veći, zar ne? Mislim da sam ovo već video negde kao trik, a ne mogu da se setim da li su jednaki ili je stvarno neki veći od drugog. Ja ću reći da su jednaki, please da to bude tačno, jer mislim da je ovo trik za naše oči. Ne, nisu jednaki. Levi je veći od desno, kao što vidite. Meni sad ide užasno, ljudi, odvratno mi ide. Koji monstrum je veći, ovaj gore ili ovaj dole? Oh my god, pa mislim logično je, ovaj gore je veći, 100%. Ali 100% ima neki trik, znači ne može da bude tako jednostavno. Ja ću reći da su jednaki. Ajde, please, želim poen. Jednaki su. I... Da, to je to, dobio sam poen konačno, hvala Bogu. Da li je ovaj papir torta ili stvarnost? Znači, da li je u pitanju pravi papir ili torta? Postoji mali problem, ovo je sad jako veliki trend. Svi prave torte koje izgledaju jako realno. Da to ne znam, ja bih rekao da je 100% pravi papir. Ali ovog puta ću reći da je torta, šta vi kažete? Ja mislim da je torta i... Da li jeste? To je to, još jedan poen za mene. Pazite samo koliko to realno izgleda, znači nevjerovatno. A u stvari je stvarno torta ispod, ja ne mogu. Treba da pogodimo hranu po emojima. Imamo meso, loptu i tenisku loptu. Šta može da bude meso koje je loptastog oblika? Šta vi kažete, ljudi? Ja iskreno mislim da to može da bude samo ćufta i ništa više.
please, please, samo da bude to. Znači, ne može ništa drugo da bude. Ajde, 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 i meatballs, to je to. Baš ono što sam rekao, ako ste mi rekli ćuftica, to je to. Lazar je deo rock fema, kliknite i vi subscribe. To posljedno deo najjače porodice. Njemu je Jack stigao i Dux, tako da sad imamo isti. Proveravajte rock fem shop svakog dana. Ili samo uđite u moju Viber grupu, imate link u opisu videa. Da znate tačno kada će opet izaći novi Dux na shopu. I šaljite mi slike obavezno kao Lazar. Ovo je škola. U toj školi đaci su imali test i pogodite šta, svi, zapravo skoro svi su dobili najgore ocene i pali su test. Htjeli su da poprave svoje ocene dok nastavnica nije u učionici na njenom kompjuteru. Oh my god, to će biti jako rizično, kao što vidite ovdje su sad na kompu. Naravno da ih je dočekao password. Tako da su morali da pogode nešto, inače rekli su da je Mary, zato što je to zapravo ime od ćerke profesorke. Tako da šta mi kaže, o, ne radi, ovo nije tačno. Ali jedna devojčica ovdje je tačno skontala šta treba da bude ovdje. Ljudi, da li vi znate kako je ona saznala koji je password na pitanju? Pokušali su Mary i nije radilo. Ovdje je ekran gdje treba da se ukuca password i sad imamo par sekundi da skontamo. Oh my god, nemam pojma kako ja da saznam. Dole su slova kao što vidite, a gore su brojevi. Možda ima neke veze sa tim. Vidite da su čak linijice povučene između slova i između brojeva. Možda ga bi povezali Mary ovako u slovima, to jest u brojevima. To bi bilo 7, 8, 9 i 5. 7, 8, 9, 5 možda. Ako to bude stvarno tačno, ja ću biti jako srećan. Please, please, please. 7, 8, 9, 5! To je to, skontao sam foru. Da, znao sam. Čim sam vidio slova i brojeve koji su povezani sa linijicama, znao sam da ima tu neke povezanosti. Pogađanje jezika opet. Jedna riječ si znaš, prva kaj ako nataze. Primjer uva... Šta je ovo? Dugo slovaš. Je li ovo španski? To je španski, sigurno. I... Portugiz. Ja ne mogu da verujem. Neko na ovoj slici je vanzemaljac. Imamo par sekundi da skontamo ko je. Imamo samo 4 osobe. Dve su ovdje, jedna je u kabini, druga je pored kabine. Brate, ne znam, što uopšte ima vanzemaljac čovjek? Vidite vi ove zelene noge ovdje. Ova devojka je 100% vanzemaljac, ljudi. Ne možeš imati takve noge. Ajde vidimo da li je to istina i... Please, daj moj... Da, to je to. Pogledaj kakve noge ima. Okej, ovo je 100% moj poen. Na ovoj slici se negdje nalazi kraba i mi sad treba da skontamo gdje je tačno. Jel, vi mene zezate, brate, nema šanse da skontam. Slika je previše široka i ogromna, ja treba da nađem malu krabu. 100% je na podu negdje. Evo je dole, pogledajte dole desno. Ja mislim da je to kraba o kojoj se radi, sigurno. Please, još jedan sekund i moment istine. Da, to je kraba. Jes, još jedan poen. Da li je ova hrana prava ili plastična? Znači, imamo sos, kao što vidite. Ovaj sos se sijao, kao što vidite, izgleda kao neki želatin. Pogledajte, kao da je plastika u pitanju. Meni iskreno ovo izgleda kao da je fake. Da, ovo 100% nije pravo. Pogledajte, sos izgleda jako lažno. A, kao guma. Da, ovo je 100% fake. Inače, na kraju nisu rekli šta je, tako da ne možete dobiti poen na ovom videu. A da li je ovo pravi selotip ili torta? Oh my god, izgleda iskreno kao pravi selotip. Znam da može da bude torta, ali pogledajte koliko realno izgleda. Čak i ovaj karton između izgleda kao pravi karton. Ja ću reći da je pravi. Bukvalno nema šanse da je ovo torta. Ali, da vidimo šta je u pitanju. Please, samo budi pravi selotip. Please, želim taj po... Torta! Između je bukvalno torta! Kako je moguće, vrate, jel ti mene zezaš? Koji bombon je nacrtan, znači imamo dosta bombona, tako da hajde vidimo šta vi kažete. Ja ću reći da ovaj plavi ovdje nacrtan, tako da hajde vidimo šta će da bude. O, okej, ovo je bio pravi. Pla! Ladno je bio pravi u pitanju. Da vidimo šta ste vi rekli. Okej, ja sam izgubio ovdje poen, sigurno. O, ovdje je nacrtan! Ako ste rekli za ovaj, to je vaš poen. Znači, ja ne vjerujem, još uvijek nemam poen. Koji filologo je ovdje pravi? Ja iskreno ne znam. Znači, ovo nema šanse da pogodim. Jedine razlike, kao što vidite, L i A se negdje spajaju. Na ovom desni se spajaju, a na levom se ne spajaju. Tako da nemam ideju. Ja ću reći da ovo levi pravi. Ili desni, desni je pravi, valjda. Ja ću reći desni. Da vidimo. Mo, jeste, to je to. Ovo sam bukvalno lupio, imao sam sreće. Ovdje će svako dobiti poen. Treba da pogledamo koja olovka je prava, koja je nacrtana. Kao da nije očigledno da je desna nacrtana. Ovako bi ja napravio izazov, zato što ja ne znam nacrtam. Tako je, svi smo dobili poen. Treba da pogledamo hranu po emojiju. Imamo ribu i imamo prste. Jel su to riblišta pići? Mora to da bude, bukvalno nema šta drugo. Znači, možda bude samo riblji prstići, ali to se kod nas zovu riblišta pići, tako da li će to da bude. I to je to. Jeste. A sad treba da pogodimo aplikaciju po G i ovome, pa to je Gmail, 100%. Kod da imate G i imate pismo. Što treba da bude mail, logično. Ovo ako ne bude Gmail, ja ću da lupim sebi najveću šamarčinu. Ajde vidimo i Gmail, jeste, to je to. Još jedan poen. Koji broj vidite ovde? Čekaj, ovo je iskreno očigledno. 2-3-1, jel tako? 2-3-1, to ja vidim. Ajde vidimo da li će to da bude i... Please, samo da bude 2-3-1. Da, to je to. Mislim da su ovdje svi dobili poen. Imamo još jedan broj, ovo je 25. Brate, ovo je tako lako. Ovdje ćete svi dobiti poen 100%. Da, bukvalno se vidi iz aviona da je 25. I da, to je to, 25. Prelako. Jedna boja se ovdje razlikuje. Imamo 10 boja. 5? Mislim da se 5 razlikuje, pogledajte kako je tamnije od ostalih. Da, to je to, 5 je, okej, idemo dalje, idemo dalje. Hoću još svojih poena, ovo je level superhuman, ovo je kao preteško. Jel 8? Mislim da se 8 razlikuje, oh my god, ja ovo stvarno ne vidim.
Ne, četiri je! What? Ček, ja ne vidim ovde ništa! Jel šest? Šest je! Devet! Ja ne mogu da verujem, ovo je preteško, ovo je stvarno teško, ovde sad... Šest, valjda? Šest! Sedam! Ja ne mogu da verujem, ljudi, ovo je bukvalno preteško! Ja mislim da ovde niko neće dobiti poen, pa ja ne vidim, stvarno, nema razlike, deset! Svaka čast ko je ovdje dobio poene. To je sve, ja sam imao ovoliko poena. Vi mi napišite u komentarima koliko ste vi imali i dobit ćete srce ako ste imali više od mene.